Maja Marinković i Filip Car nastavili su da rešavaju probleme u rehabu. Rekao sam ti da nećemo biti u vezi. U kakvom smo odnosu da to nije dugotrajno. Radi sve. Meni ne smeta da se sutra opališ. Ja bih umro smeha. Rekao je Car. Što radiš to? Ležiš sa mnom i ponižavaš me. Teraš me iz rehaba. Rekla je Maja. Da ti dovedu od prvog do zadnjeg dečka, ti bi radije bila sa mnom. Rekao je Car. Dobro da, rekla je Maja. Mene boli kako je, sve jedno mi je. Čim vidim da volim pogrešne, ja odem. Rekao je Car. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.